Zadna ispovest i kaže, znate oče, ogovarala sam, pa krene ovako, pa krene onako. A kaže, sveštenik njoj, jako ste lako prešli preko tog greha ogovaranja. Pa eto, malo pričam više i sve to. Ogovarala sam neku drugaricu, rekla sam neku neistinu za nju, jer sam htela u tom trenutku da ispadnem eto pred svima. E sad rekao da idete kući. Uzmite pereni jastuk i nož, popnite se gore na terasu, rasporete jastuk i sve perije da prospete. I dođite, kaže, kod mene. Bio neki pop čudan. Šta će, tako je rekao, šta će mora da radi. Ode ona, uzme, raspori ona jastuk i strese ona perije, vrati se nazad. Kaže, uradila sam kako ste rekli. Lepo, sad idi skupi sve perije pa dođi. To je nemoguće. Pa ko zna gde je vetar odneo to perije i dokle je to stiglo. Nema šanse nikada da pokupi. Tako isto i sa ogovaranjem.